Od februara ove godine na sajtu besplatnabiblioteka.com nalaze se besplatni udžbenici Fondacije Alek Kavčić. Fondacija je navela da udžbenici na sajtu jesu besplatni, da ne treba šifra da im se pristupi, a da će štampani udžbenici infotehnike i još nekih domaćih izdavača moći da se kupe za samo 2 dinara po stranici, odštampani u boji, ukoričeni po svim standardima štampe, kao i da ta cena uključuje i PDV i dostavu. Zamolili smo nekadašnjeg ministra prosvete Srđana Verbića da prokomentariše ovaj potez Fondacije Alek Kavčić. Očigledno da fondacija želi da obezbedi što većem broju učenika besplatne udžbenike. Postoji više načina kako to može da se uradi. Oni su odabrali ovaj jedan, koji ne mogu da kažem da je najbolji, ali niko nije pokušao nešto drugo, pa da poredimo i da kažemo da je ovo lošije nego što je bilo. Nije. Ovo je za sad jedina inicijativa i zato je treba podržati. Oni su se odlučili za tu varijantu da fondacija pokrije autorska prava, dakle da oni to plate, a da onda na roditeljima bude da plate samo štampu toga, što onda čini drastično jeftinijim te udžbenike. Tu još uvek ne postoji dovoljan broj udžbenika koji su pisani za fondaciju. Dakle, ako bi želili da zaista to bude jedna ista ideja, koherentna, gde svi od autora, ilustratora, osnivača fondacije imaju istu ideju da obezbede dobre, kvalitetne, besplatne udžbenike, do tog trenutka nam treba dosta vremena proći. Treba mnogo udžbenika da se napiše, treba mnogo toga da se zaista fizički uradi da bismo to imali. Kao prelazno rešenje ja vidim da je fondacija preuzela izdanja nekih tri izdavačke kuće i da su od njih, da su sa njima sklopili ugovore, otkupili neka autorska prava i da su ih posle toga stavili na sajt. Ja mislim da to treba da bude samo prelazno i privremeno rešenje. Ko ne želi da njegov udžbenik bude u besplatnoj biblioteci, ne treba da bude u besplatnoj biblioteci. Mislim da je mnogo zdravije da se oni koji zaista žele da se odreknu svojih autorskih prava na račun toga da učenici imaju besplatne udžbenike, da samo oni treba da budu tu. I nadam se da će takvih ljudi biti sve više. Ja sam se prijavio. Kako je obećao osnivač fondacije profesor Aleksandar Kavčić, đacima od 1. do 8. razreda u PDF formatu je na raspolaganju 70% udžbenika koje imaju odobrenje Ministarstva prosvete za upotrebu u nastavi u sledećoj školskoj godini. Profesor Kavčić naglasio je da je dokazao ostvarivost toga da jedan udžbenik od 100 strana košta 200 dinara umjesto dosadašnjih 800 i više dinara. U dogovoru sa izdavačima Nova škola i Infotehnika udžbenike će biti moguće kupiti i u knjižarama, ali po tim istim realnim cenama. Komentarišući poteze fondacije Alek Kavčić, bivši ministar prosvete Srđan Verbić je rekao da fondacija i njen osnivač imaju plemenitu ideju da udžbenike učine dostupnim svima, ali da izabrano rešenje nije najbolje, te da bi trebalo da ono bude prelazno dok čitava ideja ne dobije na jedinstvenosti. On je ukazao na to da bi na izradi besplatnih udžbenika trebalo da rade ljudi koji žele da svoj rad ustupe bez nadoknade i da onda čitav proces stvaranja udžbenika od ideje do realizacije bude ostvaren jedinstveno. Verbić je dodao da se nada da će se takav princip izrade besplatnih udžbenika uskoro realizovati, kao i da se on lično prijavio da bez nadoknade radi na tome.